poi, Maiko. Ma Jesse, DCT. Stai, bilo. Nem tvoj pomoć, da izađi van, brzo. Da izađi van. Izlazim. Vidi ono tamo. Je vidiš ono moju kuću? Da, Kurac. Vidim. Šta je neki bilo? Neki čudni stvari se dešavaju. Znači, dok tebe nije kako bilo, stvari? Ja sam tamo nešto... Ma, ne znam. Ne, pa... ko ne... Ma... Šta ti je bola, šta si izgubljen, gde dođi sebi, alo, ba, gde da, gde uzmi vode, gde dođi sebi, gde stani bola, šta ti je, šta pričaš, šta je ovo? Ala, vidi, imamo Ender Pearl, ala, da, pa da nije ovo od nekog palo, brate, ovdje je Enderman bio. Ma ne zna, ja si, ne. Šta ti je bola, šta si ti izblijedio, upaci je bola, nalo, gde dođi on, šta si bola izblijedio? Pa... Ja sam bio tamo i 500 puta su mi se prozeli, potrgali, na cipu pucali. I šta sam došao kod mene ovdje? Gradio sam. Nego došli men van, došli men van da ja te ne špitam. Ko meni krade brodove ovdje stalno, dajde malo sada broda. Gdje su moji brodovi odavde, da ja te pitam. Ne znam ja, hoćem ti pričati. Pa ne znam, jedino ja imam pristup ovdje, jedino ja imam. Ali ja ne koristim brodove. Ja plivam, ja se bacim. Dobro i bolje ti. Uglavnom, ljudi moji, dobro došli u novu epizodu. Kao što i znate, u svakoj epizodi pozdravljamo po tri vas. Tako da, hvala svima koji su me zapratili. A sada idemo da dodamo nove na listu. Tako da, idemo ovdje lagano postati. Tako da, idemo redom. I uskoro se, ljudi, vraćamo. Pošto, evo, kako KC kaže, imamo problema sa ostrom. Ljudi moji, nekoga je pošao čarat. Pošli se neki duhovi pojavljivati. Tako da, veliki pozdrav za... ovu osobu. Veliki pozdrav za M Donja Crta, Božinović Donja Crta, hvala puno što si me zapratila, hvala puno Luki.333 Donja Crta, veliki pozdrav za tebi, hvala ti puno Legendo što me pratiš na Instagramu i Akse Donja Crta Pro. Ako i vi želite, ljudi, da završite ovdje, zaprate i mene i KC-a na Instagramu, imate linkove dole u opisu. Uglavnom, čekaj, ti KC nesto, alo, Međedej. Šta radiš ti tu? Šta radiš? Pa sakrivam se, ti, ja ti kažem da tamo neće kima. Jel ti kontaš da ja vidim sve? Jel ti kontaš da ti ja vidim sve? Počni mi vjerovati, ja ti kažem da pa tamo neće kima. Pa šta ti vjerovat, šta ti imam vjerovat, šta ti imam vjerovat, bolam? Ja ti kažem da tamo ima neček. Pa kako, brate, aj molim te, malo urazumi, kako može uopće da se išta razli? Pa ne znam, evo dođi da ti pokažem, dođi. Ajde, evo. Aj, plivaj. Jesam, skočio sam. Plivaj, ja plivam. Dobro je. Šta ti je bilo? Dome. Pa sve ti je u redu, brate, s kućom. Šta ti je ovo ovdje, jel ovo neš praviš? Renoviraš, jel? Jel ovo renoviraš? Nije, to mi je krip, razli su kuću, moram to danas popraviti sve. Joj. Ne, pazi, vidiš da mi je, nekoliko puta su mi se creeperi ovdje spawnali, ne znam što se dešava. Nisam ti još vidio ovu kuću, daj dadim kako je stanje unutra. Ja vidio ovo. Znaš šta bi ja te volio pitat, pa... Ne sumnjam baš u te, znaš da ja baš... Ja vidiš, to mi neko polomio staklo, zadnji puta, eto. Po 500 puta sam već slago stakla, znači 500 puta sam već slago. Da ja tebe ne špitam, evo ovako, mi smo prijatelji, mi smo sve. Znaš da ja nemam neke sumnje u tebe, ali meni ljudi konstantno govore Čoman je dol kod tebe, brate, znaš koliko mi je Čoman prirastao srcu, pa jedino što sam ikad želio jeste da imam Čomana svog i to je to, buraz. Mogu li ja samo otići, provjeri da li postoji taj podrum, jer mene to interese, brate, da li je unutra Čoman, jer brate, ja više bez njega nemam. Što bi ja Čomana imao, budalo, šta će mi Čoman? Pa, ne znam, možda si ljubomoran ili nešto tako. Ma šta bi ja bio ljubomoran na tog Čomana, budalo jedna, šta će meni... Pa zato što ti nemaš Čomana, zato što ti nemaš... Stvarno nema Čomana tamo. Pa dobro jutro, Kolumbo, šta nis primijetio kad si bio kod mene? Nisam, ja ću otići dole, pošto su oni meni rekli da ima nešto... Pa šta, nemoj ništa ti kopat, nema ništa tu dolje. Nemoj ništa kopat, nema ničeg. Stani! Stani, Bolan, šta? Pošto da vidim, hoću da vidim ima lišta. Jel to neki problem? Pa nema ničeg dolje, to ti je. Ma ostavi se tog na miru, nemoj dirat. Aj ti izaći sam na sekund. Ne, nema ničeg, alo, Čumane! Ne diraj to, ne! A zašto ovako sporo ide? Zašto ne mogu ovo? Zato što ću ti glavu otkinut, nemoj to dirat. Stani, Bolan. Alo, Čumane! Ma neću stat! Stani, pa stani, Bolan! A zašto ovako sporo ide? Pa ne znam, zato... A sa sikirom igram. Vidi ovo, sa sikirom udaram kako sporo ide. Nemam pojma, ja ti kažem, ovo je cijela kuća začarana.
A stani bolan! Evo ga ovdje. Pa nema, a! Čomane, vidi ovo! Pa šta ti sakrivaš od mene? Pa ništa, ovo, ovo je moj chest room. Znači ovdje slažem, pa kradu me ljudi, opljačkan sam bio! Kako ti kradu, bolan? Ukrali mi mač dijamantski i ukrali mi neke stvari. Ja, ukrali mi enchantane knjige. Ali gdje je čoman onda? Pa ne znam, pa šta ti ja ličim na čovjeka koji zna ti čoman? A smrdi mi ovdje nešto po čomanu, ona njegov miris gura. A smrdi, tebi budalo jedna glava. Kako sad ja ovdje izać? Pa jednostavno je, tut ideš tu gore, razumiješ? Nemoj dirat ovo, to se ja sakrio od lopova. A izvina, morao sam provjet, a svi mi govore kod kac ja čoman, pa brate šta ću ja sad? Ma šta bio kod mene čoman, ti budalo, lažu te. A šta vamo gradiš, šta vam gradiš, ali opet nešto glažeš? A ne. E, slušaj Tine, tu isto bilo nešto desio, slušaj, ja ti se gradim ovo, uđem i nema mi te staze, aj reko dobro. Ka? Jes to možda ti bio uništio? Koje? Pa to. Nisam, a nisam, a jok bolam, a jok. E, slušaj, ja mislio reko to ti uništio, znaš, ja reko ej, sad ću ti se osvijet ovo, ono. Buraz, kad ja izgradim opet ovo, ću odem unutra. Prije nešto sam ošao unutra, neko razbio staklo, ja vraćam se ja van, i kad ono, nema staze, opet pola staze neko porušio. A mogu ja te nešto pitat? A tebe ni bilo na serveru tada. Da ti nisi možda kodio Žika koji dana bio, a? Nisam, to je problem možda. Šta je bila to problem, šta je to problem što nisi kodio Ž, jel? Što nisi kodio Ž? To pa problem, ja, pa to je problem. Pa ima onaj čaroban napitak, uvijek mi izliječi od svega, pusti me na miru, e. Nego nisi ti me rekao što se ti ocelio vam od mene, što si ti oču vam u svoju kuću? Što? A. Što, pa, šta, kakav je to problem? Naljutio si me, ostaj mi tamo na distanci, na distanci, pa na distanci. Pa, ma dođi vam. Ko znaš da imaš koronu, bježi od tebe, budalo jedno. Ma nemoj mi to govori, dođi vamo. Bježi, nemoj. Stani bala, stani, dođi vam, nešto. A nemoj, neš ništa, evo. Dobro. Dođi vam. Reci. A možeš ti meni nešto pomoći? Ajde. Možeš ti meni pomoći da mi vratimo ikako čomana? Znači ljudima fali čoman, fali čoman, fali. Znam da fali, fali meni Siv. Ja znam, ali Sivko je umro, ali ja ne znam je moj čoman umro. I to ga je ubio Creeper, ja ti kažem neko meni, neka kletva tu slijedi nešto. Uraz, pomagaj ti meni, pusti ta čoman. Ti si imao svakakve veze, znači svugdje, ja vjerujem da ti čomana možeš vratiti. Pa ja ću šta, pa šta padaš budalo dišće? Pa ja ću ti reći, ali slušaj. Šta treba? Pomozi mi naći tu da skinemo tu kletvu sa ove kuće. Znači, može, ja ću tebi to pomoći, ja ali... Ja ću Jožu kontaktirati, Joža zna može, sve. Može. Jeroj Joža, Joža stari, naš čovjek. Ja. Dobro, ali kako, a daj. Jo, ja čujem i dalje Creepera ovdje neki. Ja bježim odavde, pošto ne dam se baš ovdje kod tebe bit. Idem kod ja svoje kuće. Ja moram ići dalje farmat sebi materijale, znači moram se naći. Otiću ja tamo gore. Okej. Šta okej, čovječe, evo. Imaš te za pojest budala jedna. Pa imam mislim neke stvari, imam nekog mjesa, možeš slobodno uzet. Uzet ću ja krastavce neke, čekaj. I da, to moramo isto, i imam li cobblestone, imam 7 komada, imaš ti cobblestone za posut malo, a pa jedno. Imam, evo, mogu ti nešto posut? Daj mi dva, da mogu ja stavati da se peče nešto. Joj, mataman. Juj ti neba šta gaj. Aj, odo ja, si čuo, odo ja sam na farmat stvari pa dođu. Ajde. Jel imaš nešto za... imam. Podakle meni još jedna, pa ja nisam... Kako sad mogu imat, a malo prije nisam imao, nekontam foru buraz. Čekaj, ali nemam uglja, morao bi ugalj otiš tražit. Joj, noć pada, joj, budala otišla. Nema veze, aj ja ću tam otić. Joj, skeletone neke čujem, ode budala daleko. Oj, ko će sad proti ovih se fajtat? Vidi šta ih je, bolan. Odakle izlazi ih voliko? Što je ovo, bolan? Što je ovo? Ala, ubit će me, majko mila. A stani, bola. Dobro je. Garant ima neki spawn unutra. Vidim da je i ovaj došao. Ala, šećera, šta ih je? Vidi ovdje, šta je ovo kod... Ovo nije raznešeno bilo prošli puta. Brate moj, ovo se nešto ljudi čudno dešava. Jo, vidi šta je ovdje iskopano. Imam li jednu svijeću? Imam, evo je. Dobre. Stavit ćemo tu.
Ima luglja, ima luglja, ima luglja, ovdje. Nema ni ovdje, ljudi, moramo da pronađemo brzo ugalj. I pa možda sam imao tamo zapravo uglja, majko mila, ja mislim da sam ponio ja to bio sa sobom. Šta je kripera? Šta je ovo? Alo, kaci! A? Vidi kripera vamo, šta je buraz? Šta je bilo? Ajme, meni, piši, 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 piši nazad. Alo? Ne! Ne! Buraz, ne, nemoj, nemoj, molim te, nemoj, molim te, naš kog sam, naš kog smo gradili ovo. O, buraz. E, a... Šta si ti ovdje sjeća postavio, šta ti je? Ma kopo sad ba, pusti me! Nemoj mi raznijek kuću, molim te, ne, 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 ne. Odakle se ovoliko spavna? Sad ću ga ja bacit u vodu, bacit ga u vodu. Dobre. U vodu, u vodu. Aj, joj, buraz. Uj, majko mila, dobre. Idem da stavim da se peče, jel ono kelp biješe. To sam pokupio u moru. Kar koral nije ovo. Evo ga, ugalj, to je to. Ovako ćemo ga dole stavit. Joj, di sam stavio, evo ga, kelp. Dobro, sad ćemo to staviti van da se peče. Ovako. Evo ga, peče se ljudi, majko, jer sad da mi koliko daje to hrane, pošto sam poprilično ljudi moji gladan. Da vidimo, dried kelp, da vidimo, znači osušeno, evo ga, dobili smo neki novi recept. Ja, pola mi daje, pa tacije mi pola, ne mogu ništa na hran s otim. Ajde, daj, prepolovit ćemo mi ovo ovako i prepolovit ćemo ovo staviti ovdje i nek se to malo brže peče. Čekaj. Jel ona je ošla budala? Jeste, eno ga tamo ukući, o, on se fajta s nekim. Samo nek se fajta, nek tamo gine malo sa njim svojima. On će nas, ljudi moji, zezat, neće neke klijetve, kakve ba klijetve ba. Nema ovdje nikoga, znači žive duše nema oko nas osim ovih kripera, buđavih. Gle ovo, dobro je. Znači, brate, ali ovo malo daje hrane, gledaj tamo. Jo. Buras, pa šta i se spavna ovdje, a me neko sprda. Kriper. Ne, samo ti nemoj raznijet, ne. Ne. Nemoj drug. Ne, pa umri. Ne, još jedan hit. Ala, šećera, dobro. Dođi vamo. Brate, kako ovako malo srca sam imam. Ima li šta više? Nema. Brate, di je spavnu ovdje, znači odavde vam izlazi. Evo još vam. Dobro ovo, aj ovako. Stani bolan. Dobre. Idem se vratiti. Onaj tamo i dalje nešto radi. Dobre. Samo neke ljudi moji njega u njegovoj kući. Ovdje su ljudi, ovdje se negdje oni spavnaju i dole. Je, vidi ti njih. Evo dole, majke mi. Jo, trebala bi lava, ljudi moji. Trebala bi lava. E, to će ti nek si da uradi, znači ima da i zapalimo sve. Joj. Da će naj tamo leću kreve da spavamo. Joj, ima li, jel se ovo sve ispeklo? Čekaj, četiri ova. Vidi, ovo se more peći. Aj, nek se peče, živ bio. Idem ovo pojest na brzinu. Joj, moram njega zvat da legne spavat, jer onda ja neću moći se probudit. Da vidimo, hoće li, evo ja sam legao, valjda će i on leći. Dobro je ljudi, i on je legao spavat, znači što me iskreno izvuklo. E da vidimo sad šta se to ovdje nalazi. Šta se to ovdje, da li ovo nama neke kletve daje ovdje? Evo ja gdje ću lavu naći, majko mila. Pajdo, nemoj molim te. Ne pucaj. Dobro je. Alo, međede! Alo! Šta je? E, šta radiš ti tamo, bolan? Pa evo, gradim tu nešto oko kuće, malo da je proširim, šta je? Evo, moram se pucati. Evo, došao sam malo da vidim šta mi radiš. Jo, šta ti imaš strijele u sebe toliko, šta ti je? Šta ima? Šta ti bi uradio? Šta je ovo? Jesi ti kad imao strijelu u sebi? Nisam imao, a ne bi volio ni imat, et. E, saš vid, džubra je jedno. Nemoj. Dođi. Nemoj. Ja ne moram je pogodati. Džubra je jedno, nemoj mi to radit, molim te. Dobre Tine, nemoj više. Gledaj.
Ko će koga prije pogod? A de? Ulaz. Uuuu! Ko je to pogodio? Ja. Ja sam tebe pogodio, ne ti mene. A ti nisi fair, buras. Kak nisam fair, pa budalo jedno. Pa nisi fair, mi ćeš. Opala! Nemoj više uzvijedit ćeš. Aj, nećeš. A kak tak imaš puno strela? Pa joj, morao sam ljudi otići do nakaca, znači čovjek mi više ide na živce. Znači bože, vidi ga tamo, vidi ga tamo, nešto tamo. Natara, gradi, ništa ne gradi, to ću mi njemu sve srušiti, ma baj mene briga. Dok on mene prizna gdje će man, pošto vidio sam ja da on ima neku tajnu bazu. Je sigurno za česta je bla bla, kradu ga neke magi, šta je ovo ovdje, ovo sam htio da zakrpim, imam li senda. Joj sen, sam sam sen tamo ostavio, budala. A dobro, dao mi dosta cobblestona. Tako da, ovo ovdje ne znam i dalje, aj pokup ćemo ove, pošto nemam ih, ja mislim više tamo puno. Mislio sam da ovdje ima neki spavnoti džavala, ali nema ništa. Idemo šta imam još, ostavit ćemo drveće, ostavit ćemo gunpowder. E ljudi moji, mogli smo napraviti još koji TNT, evo na hrane, pa to mi treba, majko mila, ta mi hrana. E sad ćemo uzeti ovo, ovako. E to je to, idemo još jedan i puni se Rocky, puni se, evo nam senda, dobro je, šta nam još treba, če je puklo? Mene je neko zezao, šta? Quantum Four. Šta sam sad trebao, send, gun, powder, dobro, uzeli smo ovo. E tako, gdje je crafting, jel možemo sad napravit, da vidimo. Zato ja čujem nekog da hoda, majke. Alo. Zato nema nikoga, ma govi su dole to 100%, nema šta drugo biti. Čekaj, trebam još koji gun powder da napravimo. Mislim da je ovo dovoljno, TNT, evo ga ljudi moji, TNT, znači strana inače, 3, 2, 5 i 4 senda, dobro je to, znači imamo. Šta je ovo ova bio? Brate, šta se dešava više ono? Quantum Four, majke. Ovo je prije bio, dobro. Sve je tu, bolan. Šta je ovo, bolan? Brate, ja moram odavde otić, ovo nije normalno, majkem, ja bježim odavde. Ne, ja ovdje više ne živim, majkem, ja idem s ovog ukletog ostrava. Bježi, Tine, bježi.